Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovu logaritamsku jednačinu. Pre nego što je rešimo, potrebno je da vidimo koji uslovi ovde važe. Dakle, kada mi imamo logaritam, da bi on bio definisan, sve što je argument logaritma, odnosno u ovom slučaju ovo u zagradi, mora da bude veće od nule. Dakle, uslove zadatka koje ovde imamo jeste da to x na kvadrat minus 3 mora bude veće od nule, odnosno x na kvadrat će morati bude veće od 3. Kada to izjednačimo sa trojkom, jednačinu rešavamo tako što to korenujemo i dobijemo da x jednako plus minus koren iz 3. Gde je ovde sada kod nas x na kvadrat veće od 3? To možemo da nađemo tako što uzmemo i nacrtamo kvadratnu parabolu ove funkcije x na kvadrat minus 3. Ona ima svoje nule u minus koren iz 3 i u plus koren iz 3. S obzirom da ovde kod x na kvadrat imamo znak plus, odnosno da je taj koeficijent pozitivan, onda se ova naša parabola smeje i onda su pozitivni brojevi ovde od minus beskonačnosti do minus trojke, od trojke do plus beskonačnosti i zapravo ispunjavaju uslov našeg zadatka. Dakle, x će biti element od minus beskonačno do minus 3, pa unija od koren iz 3 do plus beskonačno, a ovde od minus koren iz 3 do koren iz 3 su negativni i onda nećemo uzimati te vrednosti. Sa druge strane imamo još jedan uslov, a to je da ovde kod logaritma ovaj argument mora bude veći od nula, odnosno x će morati bude veći od nule i onda ćemo morati da ova dva uslova što smo dobili, ovaj ovde i ovaj ovde, da ih presečemo. Znači, najbolje to da nacrtamo ovako neku projevnu pravu i ovaj prvi uslov koji smo našli, on je definisan od minus beskonačnosti do minus koren iz 3 i od koren iz 3 do plus beskonačnosti, a ovaj drugi je definisan za x veće od nule. I onda vidimo da skup svih rešenja koje ćemo prihvatati je zapravo od koren iz 3 do plus beskonačnosti. Sada kada smo videli koji je naš uslov zadatka, odnosno koje rešenje ćemo da prihvatamo, lepo ćemo uzeti da rešimo ovu jednačinu. Dakle, po onim formulama za logaritam, kad imate razliku dva logaritma, to je zapravo neki novi logaritam, tako da imamo količnik od ovih argumenata. Dakle, to će biti logaritam od x na kvadrat minus 3 kroz x, da je jednako logaritam od 2. I onda, s obzirom da imamo logaritam i sa leve i sa desne strane jednačine, jednostavno se izostave ti logaritmi i bukvalno se jednačina svede na to da nađemo čemu je jednako x na kvadrat minus 3 kroz x, da je jednako 2. Ovo uzmemo celu jednačinu, pomnožimo sa x i šta dalje dobijemo? Dakle, imat ćemo da je x na kvadrat minus 3 jednako 2x, ovo 2x sada prebacimo sa leve strane i imat ćemo kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus 2x minus 3 da je jednako nuli. Rešavamo x1, 2 je jednako 2 plus minus koren iz minus 2 na kvadrat, to je 4, minus 4 puta a puta c, znači to će biti plus 4 puta a je 1, c je minus 3. Ali taj minus sam ovde sračunao, tako da će to biti 3, pa kroz 2 dobijamo da je sada x1, 2 jednako 2 plus minus koren iz 4 plus 4 puta 3, to je 12, to će biti koren iz 16, pa kroz 2, a to je 2 plus minus 4, pa kroz 2. I dobijamo ovde dva rešenja, znači prvo rešenje je 2 plus 4, to je 6, pa kroz 2 to je 3, a drugo rešenje 2 minus 4, to je minus 2, pa kroz 2 to je minus 1. Dakle, dobili smo dva rešenja, a nama je uslov da prihvatamo sva ona rešenja tako da x veće od koren iz 3, što znači da ovo drugo rešenje odbacujemo, samo ovo prvo rešenje prihvatamo da je x jednako 3 i to je rešenje ovog našeg zadatka. To je to za sada, pozdrav!